Buba i Bibi. Pismo Deda Mrazu. Uskoro će Nova godina, a mi nismo napisali pismo Deda Mrazu. Kasnimo! Hajde, Mićo! Kako ćemo da počnemo? Dragi Deda Mraze. Odličan početak. Dragi Deda Mraze, ove godine smo bile veoma dobri. Da, samo smo pomnili čašu. Napravili poplavu u kuhinji. Sjetiš se? Da. Ja bih dodao da ste se nekoliko puta posvađali i otimali oko igračaka. Da ne pričam kako ste zaboravili da zatvorite vrata kokošinjca, a su koke napravile pravi cirkus. U redu. Šta želimo za Novu godinu? Ja bih želela kosti neke junjakinje i crtača, knjigu o životinjama i čarobnu olovku koja sama crta najlepše dvorce i princeze iz bajke. Ja želim plišenog i delfina i kocke. A ja želim ogromnu zalihu slasnih i sočnih krušaka. Da odvrnem Slavinu, a ono kruške. Da se kupam u bazenu sa kruškama, njam. Tata je zaboravio telefon. Javi se. To je čarobnjak Vlasta. Halo? Šta? Zvali su te iz službe. Pomoć Deda Mrazu. Glavni Irvas, Rudi, se prehladio. Kada Kija poleti unazad, bugme to unapred, pa se razboleo. Šta kažeš? Ako ga ne izlečimo, Deda Mraz će zakasniti i ništa poklona. Ne možemo dozvoliti da deca širom planete ostanu bez poklona. Treba mi čarobni napitak za zdravlje, ali sastojci su retki. Trebaju vam 3 stvari. Majčina dušica sa vlasine, suva borovnica sa propanka čemernika i tegla meda od kraljica pčela Sinđe. Jasno! Smatram da ti to završeno! Mićo, Bibi, krećemo! Spasavanje Nove godine! Spasavanje Deda Mraza! Buba i Mića, olovke u ruci, pisma pišu u prazničnoj buci. Želje su velike, srca još veća, čeka se ponoći, dečija sreća. Ali iznenada javlja se Vlasta stari, čarobnjak kreće, plan se kvari. Glavni Irvas, Rudi, jadan samo Kija, unazad leti, to nikom ne prija. Ako nestane ta kijavica luda, godine ove neće biti čuda. Bibi ih zove, vreme je za let, kreću u avanturu da spasu svet. Hajde, Nova godina zove, lečimo Rudija, spašavamo snove. Skači, gore dole, poklone čekaju, poklone svi vole. Svi na noge, leka sadima, donosimo radost deci svima. Hajde, unapred leti, neka radost poklona svako oseti. Na Vlastinu lete, tamo je spas, majica Kaća, čuje im glas, majčinu dušicu ruke im daje, pa na čemernik gde borba traje. Čemerni oganj, zmaj strašnog oka, borovnicu suvu nudi sa proplan i kraljica Sinđa, pčela sa medom. Sve ide brzo, sve ide redom, mešaj muti čarobni prah, za Novu godinu niko nema strah. Rudi napitak pije, kijanje staje, sankama snagu ponovo daje. Hajde, Nova godina zove, lečimo Rudija, jurimo snove. Skači, gore dole, poklone čekaju, poklone svi vole. Svi na noge, leka sadima, donosimo radost deci svima. Hajde, unapred leti,
Kija leti unapred, Blasta se smeje. Leti unapred, deca su srećna. Srećna nova godina. Buba, Mića i Bibi spašavaju dan. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Draga deco, budite uvek rumenih obraščića, nasmejanih usana i veselih okica. Srećna vam nova godina! Jedan lajkić i subscribe-ić za dobro raspoloženje!